Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je na konferenciji Gradimo mostove, pričamo o Evropi, da politička integracija Evrope kakvu poznajemo danas često je nailazila na naizgled nepremostive prepreke. Ipak iz svake krize Evropa je izlazila jača i ujedinjenija. Evropa je društvo vrednosti, jednakih šansi, društvo puno podrške i razumevanja. Srbija želi da pripada toj Evropi. Ja zato i večeras pozivam sve partnere iz Evropske unije, iz zemalja članica Evropske unije i svakako iz Nemačke, da nam pomognu da obnovimo srušene mostove među nama i da zajedno nađemo put da gradimo nove i modernije mostove jedni sa drugima, sa Evropom i sa celim svetom. Nama je potrebna evropska solidarnost, a umesto pesimizma, koliko god to danas delovalo teško, potrebna nam je politika nade. U Srbiji će Evropa za ovo imati partnera na koga može da računa i na koga može da se osloni. I do trenutka kada i formalno postanemo članica Evropske unije, Evropu ćemo kroz koncept i viziju evropske Srbije nastaviti da stvaramo ovde. Norbert Beckman Dikers, direktor fondacije Konrad Adenauer za Srbiju, rekao je da je Novi Sad izabran za konferenciju jer se brzo razvija, jer je evropska prestonica mladih i buduća evropska prestonica kulture. Vor zwei Jahren war dieses Haus noch eine Ruine. Kada sam prvi put video Ečeg, bio je ruina. Videvši ga nedavno kao sređeno zdanje, znao sam da konferencija mora biti i ovde. Ovde govorimo o Evropi, o tome češće treba debatovati jer je to potrebno. Ovo je kulturna i ljudska zona, a Srbija je važna tačka na Balkanu i Evropi. Građenje mostova je važno Novom Sadu. Mostovi povezuju ljude, prošlost i sadašnjost, ali mi ne želimo da živimo u prošlosti, već da mislimo na budućnost. Prisutni su mogli i da vide igru, predstavu Beogradskog centra za ljudska prava koja otvara pitanje izbjeglištva i odnosa mladih ljudi iz Srbije prema ovoj temi i izbjeglicama i migrantima koji prolaze kroz Srbiju.